Prvo ću u ovom dopisu koji ste dobili od direktora BIA, gospodina Gašića. Iz tog dopisa je evidentno da direktor bezbednosno-informativne agencije ovaj sada, dakle znamo da nije isti bio tada i sada kad je rađeno. Razumjela sam. Đorđević i Gašić. Jeste. Da izgleda njemu neka dokumentacija nije dostupna i sad ću to kratko obrazložiti kroz primedbe. Dakle, vi se sećate da sam ja predložio da se pribavi način nastanka ovih mera za koje smatram da su pribavljene zloupotrebom ovlašćenja od strane lica koja će biti uskoro identifikovana imenom i prezimenom u ovom postupku. Dakle, osobe koje su predložile ove mere su zloupotrebile svoje ovlašćenja, svesno doveli u zabludu tužilaštvo u Šapcu i Viši sud u Šapcu. Ja sam ovde pokrenuo jednu temu u primećivanju na neke druge stvari, sada ću je proširiti na Šabac. Dakle, šta se dogodilo sudijom? To vidimo iz... Prvo se bavimo naredbom. 12.10. sud u Šapcu izdaje naredbu za delo suda opšte nadležnosti. Yes. Taj sud nema. Nema. Nadležnost u odnosu na konkretnog okrivljenog. Nema. Kolega već rekao. Niko ne može da mi kaže da bezbednosno-informativna agencija ne zna gde živi lice koje obzervira. Neće biti. Znaju vrlo dobro. Niko ne može da mi kaže da bezbednosno-informativna agencija i njeni službenici ne mogu da uđu u sajt Agencije za prijavne registre i da utvrde ono što smo utvrdili. Ne uvezujem samo... Znači, ne može niko da me ubedi da oni ne znaju šta piše u javnom registru. Načelo pouzdanja u javne registre jednako je srpski vuku i ne postoje tačka. Pazite, neko govori višem tužilaštvu, a više tužilaštvo sudu samo prosleđuje, da postoje neki vukovi, da postoji ovo, da postoji ono, nenadležnom sudu. Nenadležnom sudu. Smatram da je neko u ovom postupku zloupotrebio svoje ovlašćenje i doveo u zabludu, a mislim da će se to u toku postupka, da će se ta lica identifikovati. Ukazujem da je ove mjere donio nenadležni sud i da je neko ko je dao informacije, dao pogrešne informacije. Možemo dalje? Možemo. Šta primećujemo iz ovih naredbi? Šta sud nema? Ima Vukove, ima Milčakova, ima to sve do Dudenka. Nema sudija provere lica da je na crvenoj Interpolovoj poternici. Ja sam morao platiti sve saobraćajne kazne da me na aerodromu ne skinu s granice kad dolazim vamo. Sad, kod nas sa granice ne možete putujete ako niste platili sve saobraćajne kazne. Pazite, pričamo o osobi na crvenoj Interpolovoj poternici i bezbednosno informativna agencija, čitam iz naredbe, to ništa ne govori sudu. Naravno, nijedan sud nema pristup bazi Europola, odnosno Interpola, pa da možda unese dok određuje meru. To se očekuje da se dobije od tužilaštva, a tužilaštvo od nadležnog predlagača mere. Nemamo to. Nemamo Wiesbaden, onaj problematizovan, imamo ga u spisu 1.8. kada Sinđelić učestvuje onih 40 pištolja. Toga nema. Sud je slep i glup za to. I umesto da organ predlaganja naredbe, to čitam iz naredbe, da potpunu informaciju organ. Dakle, imate lice pod Interpolovom poternicom, imate osobu koja šverca oružje u Nemačku, momenat samo sudija. To ništa nema. Zbor, okup i tako dalje. Dakle, ne samo što je neko svesno omanuo, nego je svesno i prećutao. Neko je svesno omanuo. Obmanuo. Omanuo i prećutao. Svesno prećutao činjenice, procesno bitne činjenice. Odnosno. Procesno bitne činjenice, jer naredba ne sadrži da se ovo lice nalazi na centralnoj Interpolovoj potjernici. I nemamo Wiesbaden. Ajmo dalje, šta nemamo? Zašto je to važno? Još. Da je bio Interpol, i da je bio Wiesbaden, nema posebnih dokaznih radnji ovog tipa. Ide se sudija na zakon o policiji, izvinjam se. Ide se na mere ciljane potrage. Dobro, nećemo, na šta se ide obzirom da nema. Ajmo da imamo šta fali još ali ovim čitam, naredbama. Ja osporavam naredbe i tražim, ko što sam tražio u pripremnom podnesku, tamo gde su sudije prevarene. E sad, ovo moram da primetim. Videli ste, jedan sudija donao naredbu prvu, proširenje i ukidanje radila druga sudija. Pročitala sam imena i vidjeli smo to. To je to. Primećujem da prvu naredbu je donio jedan sudija, a ove druge dvije druga sudija. Jeste. Dalje. I sad se postavi pitanje što Šabac? Ja sam to vrtao u glavi, evo, već godinu dana nisam znao odgovor na to pitanje. Što Šabac? Zašto u Šabacu? Tužijuče.
ne znam da li govorite vašem kolegi ili se obraćate advokatu. Ako se obraćate advokatu, ne možete da mu se... Dobro, nećemo ali to. Ali sad ću, znam zbog čega u šaptu, ali ću stati, baš da ne uđem u povezivanje. Nemojte. Znači da nemamo povezivanje, samo dakle, primite. Samo je važno da znate. Dobro. Brutalno, to su ljudi koje sam ja lično osuđivao zbog ovo što su radili, ali ovo posle ovo što sam saznao, brutalno su obmanuti. Dobro, da ne ulazimo u to dok ne dođemo vraćam. Do nekih bitnih. Šta se dešava, sudija? Idemo na sledeću naredbu. Idemo na proširenje 19. Idemo na proširenje 19. Je li generalna primjedba da su sudije ovdje obmanute? Prevareni, obmanuti. Sudije koje su donosile ove naredbe su prevarene, obmanute i uskraćene za prave informacije. Videli ste, znači idemo početak i kraj. Početak je sigurno neki predlog bija. Sud nije teo da ga pribavi. Odbijen im je 1. februara pred. Imamo izveštaj, onaj propratni akt videli ste. I kolega primetio, ja sam to ranije ukazivo, da je za. Kladim se u moju advokatsku legitimaciju. A ne možemo se kladiti na suđenju. Ali to se kaže tako suđenju. Dobro. Ne, taj termin ne... Dobro, ispisujem se za advokatske komore. Priliči sudnici. Ja. Ako na inicijalnom aktu bije stoji potpis direktora Đorđevića. Dakle, ja sada 99,99 osnovno pretpostavljam da niti, dakle, nemamo na završnom aktu Đorđevića, tvrdim da ga nema ni na početnom, to je akt sudija koji će se uskoro pribaviti nekako. Koji kazao direktor... bih takođe da akt, odnosno onaj izvještaj o tajnom praćenju bije, nije potpisao direktor, neko njega, nego neko za njega, što se vidi, a ja tvrdim da je i inicijalni akt nije potpisao. Idemo dalje. Također tvrdim da je sadašnji direktor bije u zabludi da druga dokumenta ne postoje. To sad primećeno ono što ste dobili, da više ništa nema. Također tvrdim da je i sadašnji direktor Gašić u zabludi kada je sudu dostavio sada informaciju da ne postoje. Referencira se na dokument. Drugi dokazi, odnosno snimci ili podaci. Referencira se na dokument 12/1621/16. Bezbednosno informativne agencije, jer da ga ima, verovatno bi on dostavio tu. Šta je sad važno? Imamo treće proširenje, ono je meni vrlo zanimljivo. Treće je 20.10. Jeste, 20.10. E, sudija, izvinjam se, čujem nešto tužilac, sad više ne znam, ovaj... Jesam ja nešto priča smešan ili... Ne, aha, ne, nemojte, ako kome... Samo malo tiše. Ne znam izraz, samo moment, pa to vi sa kolegom nije upućeno advokatu. Da čujemo. Dobro. Možemo advokatu Jovanoviću dalje. Možemo sudije. Imamo dva ruska broja u ovom 20. Dobro. Tada već... Sigurno, on je i pre, a to ćemo dokazivati, ali tad je sigurno, i gledali smo ga na snimku, tad je sigurno pod kontrolom bio čovjek. Dobro, to znamo. I sad ovdje imamo neka, imamo sad neka dva ruska broja. Je Sinđelić pod kontrolom bije? Jeste. Imamo dva ruska broja. I sad pazite sljedeću stvar. Opet pričamo o naredbi kojom je nešto prošireno. Kako se dogodi da predlagač mere, podnosiocu zahteva mere, ne dostavi ništa, videli ste tamo, bez podataka o vlasniku, bez podataka o nekih građana Ruske federacije. Po ovome sudija, po ovome ovde. Nema podataka o korisniku. Dakle, svaki strani državljanin u Srbiji ili bilo gde, naš državljanin, na primjer Srbije, Crne Gore, negde u inostranstvu, kažemo, to je neki Saša Sinđelić, to su njegovi telefoni, molim vas, proširite meru. Vidite iz naredbe da sud ispred sebe nema ništa. Kad su korišćeni, na kojim bazi, ništa ne zna sud. Zna samo da su to ti brojevi i da vjerovatno pripadaju Sinđeliću, bez ikakvog određenja. U čega se pretvorio sud u ovom postupku, sud u Šapcu konkretno? Evo, to vidimo baš iz ove mere. Ne komentariši šta posle ima na tim snimcima. Dobro, ajmo daj. Ne, u šta se pretvorio? Na osnovu naredbe, čitam iz naredbe na koju primećujem. U običan servis gole prinude, pa dodajem da je pored Gašića, i to sada tvrdim, ovim aktom čiji sam broj pročito, grubo pokušam da ovu po znacima navodu i grubo bude uveden i tadašnji premijer, i to će se dokazati iz tog akta za koji se ispostavilo da ga ni Gašić nema, sud je ovde šta treba da posluži. Zakonitost mere, samo to. Sud je donio meru, tu su neki ruski brojevi, slušamo, navodno pripade u Sinđeliću. I onda šta imamo u izveštaju? Vraćam se na izveštaj koji smo prvo pročitali. Inače, u tom periodu utvrđeno da nikakva posebna komunikacija nije. Daju 16-17 telefona na mere. I onda nam daju izveštaj o 2, 3, 4. I sad zamislite situaciju sledeću. Samo je zamišljamo.
da one pa da ne zamišljamo mene. Nešto što nemamo ovdje. Ali čitam sudija naredbu. I čitam ovo što me bija rekla. Da ćemo sve što budemo imati dostaviti sudu, da ćemo dostaviti sudu. Da. Ko će da odgovara? I na koji način tretiramo mere u odnosu na 16-17 telefona, ako iz izveštaja crpimo podatke o samo 3 ili 4 telefonska broja? Obzirom da su mjere sadržale sigurno 16-17 telefona, a podatke imamo samo za, koliko ste rekli? 3 ili 4, činim. 3 ili 4 broja telefona. Postavlja se pitanje šta je sa ostalim šta još prikupljenim nema? Dokazima. Da. Možemo šta, dalje. Šta nema na merama? Nema Vojvode Paje, odnosno Mirka Velimirovića. Dobro, nemojte uvezivati sad šta nema. Ajmo samo... Čitam sudije izveštaj, nema ga. Nema. Nisam ja kriv što nema, kad ne postoji. Dalje. Dalje, dok. E, sad imamo direktnu laž. Vraća se na... Nemojte koristiti riječ laž, sudnici. Imamo neistinu, nije tačno. To se učina će bio u dilemi, oni tamo u Americi baš tu reč koriste, onda nisam znao kako se... Ja smatram da nije primjerena sudnici i ne dozvoljavam da se koriste. Direktno neistinu sreću, kaže ovako, sa, naredbu čitamo, kaže, pa sa povremenim boravkom na teritoriji opštine Bogatić. Iz izveštaja čitam nešto drugo. I primećujem da obrađivač izveštaja, dakle, taj koga, isti koga je predložio, znači obrađivač izveštaja, isti koga je predložio izveštaj, ne tvrdi ono što je tvrdio na momentu predlaganja, a kaže da ima operativna saznanja. Šta to znači? I izveštaj, i naredbe, i sve što ima vezano za ovo, toj zamolnici koja otišla 24. ili već kog, iz Crne Gore, mora da ide iz spisa. To je takva kontaminacija, takvom zloupotrebom moći bezbednostnih struktura, dela bezbednostnih struktura, da to iskače iz svakog slova svih naredbi i izveštaja. Radi se o velikoj zloupotrebi bezbednostnih službi i sve ovo mora da ide iz spisa. I samo još kratko ću se pozabaviti ovim izveštajem. Izvršena je izvesna selekcija razgovora koji su kroz izveštaj, znači videli ste, nema transkripta, tamo stoji, ne dostavljamo transkripta, audio zapis i odabrane... Rekli su da nema transkripta, tako je. To su napisali. Nije sporno. Nema toga. E sad sledeća stvar, šta još nema? Kako to tajno pratim i nekog snimam? Nema snimaka. Oni traže naredbu za tajno praćenje i snimanje, a nema snimka. Dakle, kod nas su zovu posebne dokazne radnje, pa imamo predstavljanje komunikacija telefonskih i tajno praćenje i snimanje. Ukazujem da je ovdje data naredba za mjeru tajnog praćenja i snimanja. Kao posebne dokazne radnje. Kao posebne dokazne radnje, a nemamo snimanja. Nemamo snimak. Dobro. Dalje. Zašto nemamo snimak? Možemo, pretpostavljat ćemo u završnim rečima. Tako je. E. I... Što bi rekao kolega Nikola Medović, ako dođemo do njih. I na kraju, vezano za čitav ovaj set po ovoj zamolnici i aktivnosti bezbednosti informativne agencije, odnosno... Samo kratko jednu stvar, to je sad načelno za sve i za udopunu i za sve. Došli smo u situaciju da imamo... da je bio neki susret sudija. Ja sam nešto kriv, ja sam. Ne. Došli smo u situaciju da imamo evidentiran jedan susret, taj... Dakle, da me danu tu šetnju. Uopšte to neću sad komentarisati, to mi je nevažno. I to se zamolnim putem dostavlja ovde. I sad pazite sledeću stvar. Organ javne optužbe fotodokumentaciju ne crpi od zamoljene države. Dobro, nećemo o tome, te predložene su, ali da vam kažem, slike ne sadrže izvještaj BIA. Nisam razumeo. Da ne gubimo vrijeme. Dakle, oko toga. Dakle, ne samo što nema snimka, nema sudija ni jedne jedine fotografije. Opominje se glavni specijalni tužilac da ne može
da komentariše sa mjesta prije nego što se javi, prije nego što mu suda riječ. Može sudija ovu zapisnik uđe što rekao sa tim rukom? Ne. Čuje se sve, nema potrebe. Nismo unosili ni vas, nego smo samo... Patrušev. Jer na taj način remeti red i procesnu disciplinu. Dakle, nema ni jedne jedine fotografije. Nema ni jedne jedine fotografije. Nazovim, advokat Jovanović nastavlja. Nema ni jedne jedine fotografije u prilog onoga što je BIA sastavila i napisala. Da li ostali branioci imaju još neko izjašnjenje?